Ljudi su, Miro, pokvareni. Ne nadaj se dobrome od njih. Ako ti neko zakuca na vrata i traži hleba, gađaj ga kamenom, pre nego što na tebe potegne guju iz poteje. Ako vidiš kako tone, gurni ga nogom, nek potone još dublje. S njima moraš tako, Miro, ne možeš drugčije. Češ da dođeš opet? Čovek ti je najgori neprijatelj, Miro. Ne otvaraj srce pred njim, skupo ćeš to platiti. Više će te poštovati ako ga udariš prva, a onda, pre nego što ti vrati, udari ga još jednom. To će ti pribaviti poštovanje među ljudima. Ljudi su, Miro, gadovi, nemaj poverenja u njih, ni u oca, ni mater nemaj poverenja, ni u rođeno dete nemaj poverenja, ni u mene, Miro, ne veruj.